radimo, već smo započeli, imamo jedno gradilište, to je pitch teren u naselju Prčevac. Iako je lokacija tu gde je, po meni nije loša, ima tamo puno djece. Tu nemamo mnogo velikih problema, konzorcijum Made, Tigar i Toplota dobro rade i ono što ja sam juče sa njima imao sastanak, do 14. septembra, kada je završni rok, će biti ceo projekat završen. Juče smo imali već, pišemo nove projekte za prekograničnu saradnju i evo da vam kažem da završavamo dva velika projekta glavna. Ono što Pirotu fali, jedan od retkih objekata koji fali, imamo atletski klub, to je atletska staza i radit ćemo je znači kompletno sa 8 staza će biti glavni projekat i s tim projektom ćemo konkurisati na sledeću prekograničnu saradnju, a vidimo da nam i termini za decu fale, jer napravili smo pravu malu revoluciju. Više, jako svi pričaju sportska infrastruktura, mi nemamo slobodnog termina više ni jednog sali. Evo kod mene tu sad trenutno moma trener iz košarkaškog kluba, došao je baš zbog tih termina. Fale termini jer je velika masovnost u klubovima. Evo KK Pirot ima 200 člana, kod mene u karateu negde 100, atletika, svi su, znači puno dece trenira i to je onaj naš prvi zadatak. Ajde da navežem, znači fizkulturna sala škole Mladost, nju ćemo kandidovati takođe za prekograničnu saradnju i to će biti dva projekta koja trenutno radimo. Radimo i treći, to su biciklističke staze u samom gradu. Za taj Tigurac smo naši finansijera, to je Tigar Tires, Tigar Michelin, oni su zainteresovani da finansiraju taj projekat, ali imamo problema, ajde da kažem, i to je i sa direkcijom i sa parking servisom, jer oni ne znaju šta će sa tim. Moramo ukinuti neka parking mesta, po meni moramo, jer je interes grada prvo da stvorimo staze za bicikli, da biciklisti idu onako kako treba. Po meni smo mi mali grad za automobile, a pravi po meri za bicikli, za bicikliške staze, imamo tu i ekologiju i ono sve što ide uz to. Još dva detalja samo koja karakterišu sportski centar, to je da ste vi prihvatili i održavanje brojnih objekata. Na svakom sportskom objektu imate ljude. Vidim da ste na gradskom stadionu počeli da sređujete, da popravljate mnogo toga što je tamo bilo polomljeno. To je prvi deo i drugi deo. Kej je postao vaša briga. Kej je u nekim situacijama kad ga šišate kao pravi Vembli. Dakle, ima vas svuda, rekao bih, gde je život, gde su mladi. Pa jeste ono što možda Pirućanci ne znaju, sport centar ima, je ustanova sa možda i javno, od svih ustanova i javne preduzeća najmanji broj zapošljenih ljudi, mi imamo 15 zapošljenih, bit će pravi problem kada bude zatvoren bazen jer nam nisu dozvolili novi broj radnika i stvarno smo kao jedna porodica, mogu da kažem da stvarno smo svi posvećeni tom poslu, zato je takav kej, svaki posao koji mi radimo bukvalno kao da je privatna firma, kao da je porodični posao, jer smo takvu atmosferu napravili. Radimo na gradskom stadionu, menjamo onu u takozvanom kavezu, menjamo kompletnu žicu, nemamo pare za veće investicije. Znam da direkcija radi projekat veštačke trave, bar jednog stadiona, mislim ovog četvrtog, i rasvete. Mislim da će to ići od tih para, znači ne od budžetskih para, i mi se trudimo da sav taj sportsku infrastrukturu koja je vrlo bitna, da tražimo tih drugih nekih donacija od prekogranične saradnje najviše, jer je teško vreme, ove budžetske pare gledamo da stavimo ovde Pirotu i Pirućancima. A što se tiče Kea, mi smo, znate sam pre nego što postoja sport centar karate klub, mi smo ga lopatama, kosilicama i čistili sa karatistima, tako da se osjećamo kao da je to deo Naske, je stvarno prelep sada, mislim da nikad nije bolji. Sljedeće godine ćemo gledati, napravimo neki sistem i sada je padala kiša, pa je tako izgleda. Znači da se i navodnjava, da se održava, da bude stalno, znači, otprilike onako kako i treba. I mislim da će svake godine biti sve bolje i bolje. Sljedeće godine ćemo to igralište malo popraviti, ali ono što smo mi postigli i što u svakom projektu piše, a ne postižeš uvijek, da taj projekat bude održiv. Znači, sada tu ljudi pešače, bave se sportom i u toku popodneva, kada je hladovina, ima i preko 1000 ljudi i stvarno je dobio svoju namenu za uvijek.